može. E pa danas je 18. rođendan vašoj unuki. Šta ste joj poželjeli? Šta može se poželjeti za pomorstvo? A ne, niste rekli da to prvi je... Da, to je prva unuka. I ono što je meni... Prva radost. Prva radost. Ja sam je dočekala prva na rukama. Mislim, ja sam sve unučiće prva uzela. Prisustvovala sam svim porođajima. Ali je ovo ipak bilo pre 18 godina. I to je tako brzo proletelo. I sad ja malo pre kažem... Ona je izabrala haljinu, pa vidjeli ste da ima taj šlic, mislim, sad ulazi u taj svet devojaštva i onda normalno je da tako izgleda, ništa nije neukusno. Ja onako gledam, ona sedi za stolom, a ona noga ovako lepo izvajena. E, kažem, Saro, pređi s druge strane. A ona, što? Zato što tu ovamo nema šlic. Ne mogu to još da shvatim, ne mogu Saro da shvatim. Nekako je sve to brzo prošlo i to je, svi ste mladi ovde, setite se jedno mojih reči, želim svi da doživite ovaj moment. Mi smo, kako je ona govorila, baba, baba, moj nano, dugo mi zvoni, dede, dede, tako smo, tako je Miroljub namontirao da zvoni, i onda na kraju kad se mi ne javimo, ona kaže, ne vedi, tako da, da, da. Nekako 2023. je i nama protekla u znaku vaših slavlja. Kako je vama bila? Pa je Goranče malo pre rekao, kaže, ova godina mi je prošla, četiri radosti nam je Miljana priuštila. Saznanje da je trudna, saznanje da se porodila, pa smo proslavili kad se beba Danica rodila, pa krštenje i evo sada punoletstvo njene ćerke, to jest naše unuke prve i sve što smo to od radosti doživjeli, mislim, onako baš veliko, u stvari je i vaš se obeležilo kao... Na... Da, slušajte. Ovo je prvi plač. Pre 18 godina. To je deda snimio. E, to je ta devojka sada. Sada je 18 godina. Kako se vi prisjećate vašeg 18. rođendana? Moj? 18. Pa ja mislim, ja nisam ni slavila 18. Nisam se ni setila da mi je prošlo 18. rođendan. To je sad neka druga priča, da ne bi bilo patetično, da ne zvuči u stvari. Nećemo o mom, ali ovo njenom, baš ovo je sad nešto prvi put što doživljavamo da je prvo punoletstvo. A onda će se to tako brzo će vreme proleteti, pa će stići druga unuka za 3 godine, pa onda unuk. Pa opet unuka. Pa što da ne, to nije sporno, onda ćemo mi želiti, mislim, znate kako se bližite tako nekoj dubokoj starosti, onda kažeš, a onda ću želiti da njeno dete ima punoletstvo, onda ću se produžavati. Da ste poklonili unuke za punoletstvo? Ona ima pravo da bira nešto, samo nisu pare, znate, jer ne želimo da ne ostane ništa za uspomenu, jer to smo se prešli kad su deca bilo pitanje. Da. To su bile pare i onda oni su to potrošili, recimo, jednoj ćerki smo auto kupili, ona ga posle prodala, uzela drugi i sad kad kažeš, ona ništa za uspomenu nema. Da. Tako da smo se sad opametili i onda smo rekli, biraj šta god hoćeš, rekli smo je do koje cifre, i to mora da ostane nešto što ti želiš, da imaš za uspomenu, ovo sam dobila za, kao punoletstvo, pa onda to neka u amanet prenosi kad budi imala ćerku i znaju, kao što sam ja svoj venčani poklon dala svoje snaje. Da li će baka da zapeva večeras deda da zaspe? Ma pojma Luki nema. Neće. A plakaću sigurno, a sad ne znam za pevanje, baš ne znam. To je... Nije, ima posebna situacija. Prvi put je tražila da deda ponese harmoniju. Da. Kada nikad je... do sad, ja sam bio... Ona nije izrazila. Čak je danas me ponovo podsjetila, deda, nemoj da zaboraviš harmoniju. Ja sam bio u šoku. Da li imate tremu? Jeste. Pa ja imam, ona čak ni ne zna ceo opus moj, mislim, očigledno da ja nisam jedna omiljena pevačica. Mislim, ne znam, nisam sigurna da li je bar, baš, ovaj, da li je kurtoazno stavila 3 babine pesme? 4. 4? 3, 4. Ali, da, ali kad je Miroljub dogovorio sa Sofronijevićem, to je logično bilo da će on svirati ovakav jedan događaj, jer smo prijatelji i... ona je napravila spisak kao, jel možemo mi jedno 20 pesama da napišemo kao neku playlistu?
kaže, kako da ne? I kad je došlo vreme sa playlistom, tata, koliko je bilo? 148. Ja kažem, koliko ste vi angažovali Sofronijeviću, pobrani jam session, najtrešao? Pa zaro. A ne, ono, kao da vidi u kom pravcu. Da, u kom pravcu. I onda smo pregledali taj spisak i tu je bilo jedno 4 babine pesme, s tim što da znate, punoletstvo nema veze sa mnom, to su potpuno drugi pevači, tako da sam bar saznala, mislim, šta vole i šta žele. Da. A koje su to 3-4 pesme, možete da nemoći? Pa, ova čista a tebe nema, klasika, kada bi me pitali Košava i sve. Sve osim, to sam shvatila da ne znam moj opus, jer ja imam božanstvenu pesmu koja se zove Punoletstvo i ona nju ne zna. Koji ide, 18 puniš godina, oko tebe puno tvojih drugova, punoletstvo tvoje slave svi, srećan ti rođendan moja ljubavi, 18 i tako. I ona to ne zna, ali evo, ovo sad ćemo da iskoristimo. Priliku da sazna za tu babinu pesmu. Zorica, se bojite da nećete uspjeti možda suza da se držite. Vidim ja sam vam rekla, ću sigurno da plačem, to ću sigurno. A za pevanje baš nisam sigurno. A vi, suze, da li će biti večeras kada zasvirate harmoniku? Pa, ne. To je lep trenutak. Ona postaje ravnopravni član ovog društva. Odgovorna za postupke. Odgovor. I ja sam srećan, konačno preuzimam ono odgovornost. Za sebe. Ne, dobro, to je lepo. To je mnogo lepo. Da. I mislim, ja mislim da je 18 toliko važan ovaj rođendan, kao, svi drugi su manje više, ali 18 i onaj 65 kada se ide u penziju, mislim da su to najvažnije. Samo taj smo jako teško preživjeli. A taj je tužan, a ovo je vesel. Hvala vam puno, uživajte večeras. Hvala vam. Popite nešto, malo opustite se, hvala vam što ste došli da podržite našu raspravu, govorim sad da ne idu u etar, nego prosto vam se tako. Hvala vam.